Dobar dan, danas ću vam pokazati petarde koje su mi ostale od 2016. godine. Prva petarda je Komandos. Ona je vrlo isplativa petarda, kao što vidite veliki je fitilj, iz Oriona je, ima čep i drugog je razreda. Sledeća je Crna udovica. Crna udovica ima velik fitilj, ima dva efekta, prvo sija pa pukne, iz Oriona je i drugog je razreda. Sledeća je Grom. Grom je jako jaka petarda, ima velik fitilj, iz Oriona je, žute je boje i ima čep. Sledeća petarda je, ne znam kako se zove, vidite sve piše na ruskom, ali sam je dobio od mog najboljeg druga Nemanje, jako jaka petarda i drugog je razreda. Sledeća je K0206, ona ima velik fitilj, roza su i slova, nema čep, ima dole gips, drugog je razreda i iz Oriona, jako isplativa petarda. I zadnje za kraj je Super Top. Super Top je jako jaka petarda, velika je, debela je i mali je fitilj, rozi i ima dole čep, puna je. I za kraj nam je ostao jedan vatromet iz Oriona, zove se Duga. Prvo odleti u vazduh pa pišti, pa onda tek pukne i lep je prizor. Doviđenja.